Miletiću, kako se zovete? Bože. Kako se zovete? Ivanović Slobodan, zvani Peća. Slobodane, kako ubiste lisicu u vašem dvorištu? Pa eto, ba to odakle, ne znam odakle da počnem. Bio sam, sino sam golubove tu pogubio neke za noćili i digo se rano, jutro se oko pola sedam, da vidim da će ne iđu, da li šta, i pošto sam u WC. I šujem kokoške, kokodakav, kokodakav, vratim se od WC, zebem, idem u WC i uvatim pušku na bim metkovi i pravo gore. I kokoške se uznemirile u pola breg. Kad sam ja prišao na Jurigi, nedavno krekav, zadao sam, bio u plot, stao sam, maskirao sam se i čekao jedno 4 do 5 minute kad je, i vidim nešto ide kroz travu. Postavio, a samo sam uši video i nešto ide, a šta je nisam znao i počeo sam da je vozim puškom, da vozim puške prazno, še da prekontrižimo opet. Pušku vozio i kad se izbrabrila u pravac mene, ona skok, ako kažu da je lisica lukava, baš je lukava, jel te tok tak i njuh ima da je čudo, da pobegnem ja kako sam vozio u tom pravcu, ispred nju opalio jedan metak, drugi i pale posezonu Kelvić, ali teči, dođite bro vamo da nešto bi kakvo je ono, dođem do žice, vidimo na truća, nema preko žbunje da ripava, i s noge bije u vati doneso, komšije malo da još je, zvao sam ovije što su gledali svaki dan kad nosi kokoške ono. Koliko je kokošek odnelo? Jedno 20 komada. Samo iz vaših dvorišta? Samo iz našeg. I na komšije ne stavljamo, niko ne smije da pušta. Moje su zatvorene, ovo su, moje su evo gidole, zatvorene su moje. I pilići, a na majko je 3-4 pilike i 20 kokoške sigurno odnela. To bi, da li se ranije dešavalo da ovdje dolaze lisice? Pa ima, bato, šteta što nije, pred 2-3 dana su utepane, naselili su dena u komšilu, 4 kune ve ubio, 4 kune, noga tvora ubio. Ono mađe ćale se deo, onda mi smo bili svi na robotu, odavde preko voga Dragana zmija je 2-3 metra odavde tu išla, preko dvorišta, ovdje je prošla i ovam u komšilu. Ovo gde je otišla ovdje, preko ćale što gdje se utepale. Ma kuću tu kukože gledamo. I ono, ovo je čudo, ali vidite samo ovo šta je, kako kanalizaciju niše vidjeli ste ono kad ste prošli oko bunar kakvo je. Čini mi se da ste vi dolazili ovdje jednom snimali, pogledaj kakvo je. Kako uvedemo kanalizaciju gore što štrajkovamo, kao da je još gore. Kao da napravimo nešto gore. Gore močvara, gore čudo, gore. Kje ni zdavu jazavce od jedna, bro, ovo je čudo. Nisam pametan.